Ja sam ovde pre svega zahvaljujući ljudima sa kojima sam se prošlog leta video u Vlasotincu prvi put u životu, koji su čuli za mene, upoznali smo se, onda su oni mene pitali imam li nešto za štampanje, ja sam rekao imam, ali nemam pare. Onda su oni rekli daj ti nama rukopis i ne brini. Ja sam im dao dva rukopisa, odjeli su u Beograd, sredili, skupili pare, poštampali i poslali mi jedan skroman tiraž. Toliko se mogla. Zbog toga ovo ne ističem slučajno, jer jedna od mojih životnih deviza je bila svaki je čovek dužnik svoga zavičaja. Vi ste čuli od gospodina Momčila Antića da sam ja inspiracije za pisanje tražio u svome zavičaju. I odužio sam se kako sam umeo. Međutim, zavičaj se meni nije odužio. Ja nisam dobio ni dinara od njega za štampanje svojih knjiga. Da navedem samo jedan primer. Ja sam dobitnik Vukove nagrade. Prvi u Niškom regionu. Beograd mi ispoštovao 3 dana, Niš 2 dana, na jedan vrlo pompezan način u zdanju koje oni zovu Banovina, gde je bilo na 2 sprata i muzike, i književnih kritika, i kritičara, i slušalaca, i obožavalaca. 2 dana u Pirotu. 3 dana u Beogradu, 2 u Nišu, 1 dan u Pirotu. A u Babušnici ni milo. Čak sam dobio batinu. To je, nažalost,